Dobar dan, deco, šta ćemo danas napraviti? Steamed potato i malo poradičke i paprike. Sad smo možda malo preterili sa soljenjem. Ali neka. I evo ga. Stavit ćemo i krumpir na vrh. Iskreno nemam pojma kakva je ovo salata, ali što bi rekli za koga je dobro je. Zaista mi se sviđa. Tada. Evo, krumpirčići i povrće. Hvala što ste gledali video Čiče iz Rogače, a sad si iz Čiče iz Rogače da gleda neki video i da gleda YouTube i pojede malo salatu. Eto, super. Nije dugo ni trajalo, tek tako jedna ideja da se može dobro nešto pojesti. Nadam se da... Pošto ja u stvari često jedem i ovako pomalo. Znači nije sad ovo nešto kao deo nekog obroka od 7 dela, nego onako, eto, po ceo dan nešto pojedem, popijem i tako bude super. Sad sam odlučio da malo poboljšam ishranu, tako da pokušavat ću da svaki dan kupim nešto novo i nešto sveže. Vidimo se.